U našem gradu danas pretežno sunčano. Jutarnja temperatura iznosila je 4 stepena, maksimalna dnevna 11. Duvao umereno jak jugoistočni vetar brzinom do 9 metara u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen 1027 milibara. Sutra u našem gradu promenjivo oblačno. Jutarnja temperatura bit će 3, maksimalna dnevna 10 stepeni. Duvaće lagani jugoistočni vetar brzinom do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje povišen 1022 milibara. U narednih 5 dana možemo očekivati više oblaka, a u četvrtak će biti uslova i za kišu. Jutarnje temperature u ovom periodu kretaće se između 3 i 8 stepeni, a maksimalne dnevne od 9 u četvrtak do 16, koliko je prognozirano za nedelju. Očekuje se nešto povoljnija biometeorološka situacija za većinu hronično obolelih. Nervno-labilne osobe i srčani bolesnici mogu osetiti izražene tegobe tokom dana. Kod osetljivih osoba mogući su glavobolja i pospanost.